Destrukcija našeg društva traje od 1945. godine, rekao je u emisiji Zaključak dramski pisac Siniša Kovačević. Ako se na to doda rat i još duže, to se mora imati u vidu uz svu kritičnost prema aktuelnom režimu, naveo je on. Moram da vas podsjetim da smo mi živjeli jedno vreme prvo rigidno komunizma, je li tako? Znam da će to sad izazvati bar koprivnjaču kod ovih ljubitelja Broza, ali nek se malo i ospu, ništa im neće faliti. Mi smo živjeli jedno faraonsko vreme u kome smo pevali, dakle, jednu udvoričku poeziju o tom faraonu bez imalo stida. A te su pesme bile užasavajuće od toga da se Tito voli, mama se voli jako, tata se voli jako, mama se voli više, a Tito voli najviše. Da vas ne podsjećam sada, da ne otkrivam nove prostore stida mladim generacijama, koji su sve vrhunski veliki pesnici i pisci pisali tu udvoričku poeziju, ta antologija bi bila, boga mi, fantastična i tu ima jako dobrih pesama, da se razumemo. Pa smo onda zbog viceva hapšeni, pa smo onda zbog, ne znam, drugačijeg pogleda na svet odlazili na Goli otok, naši očevi ili, ne znam, odlazili u zatvore, pa smo, ne znam, te neke viceve pričali krišom, pa smo živjeli vreme zabranjenih pesama, pa smo i tako dalje, i tako dalje. Period komunizma iznedrio je nešto što se neguje i danas, da je više na ceni nešto što je podobno nego nešto što je korisno. U vreme tog faraona, koji je mogao da bude ljubičica bela, a da mu to nimalo ne smeta, jer nije imao izgrađen intelektualni asortiman da se protiv toga bori, naprotiv, vrlo je raspirivao to, kao što i naš današnji predsjednik nema intelektualni asortiman da se bori protiv kulta vođe, nego naprotiv, razgoreva ga, jel? Pa se onda ljubičica plava borila za narodna prava, pa je, ne znam, ljubičica bela dozvoljavala da ga voli omladina cela i tako dalje, i tako dalje. Druže, ti to samo piši, radit ćemo i po kiši. Ako pišeš sa Kardeljom, radit ćemo i nedeljom. Ako piše Jovanka, radit ćemo bez prestanka. Pričam vam to da biste shvatili, dakle, količinu udvorišta i količinu neslobode i količinu gluposti, dakle, s kojom smo bili okruženi. Jer vam te pesme deluju uverljivo danas. One nemaju nimalo ironijske distance. Ne, one su pevane na sav glas, pevane iz dubine duše. Razumete? Onda vi pitate otkud destrukcija. Kovačević ipak ne negira i po koju pozitivnu stranu komunizma na ovom prostoru. Mogli ste da imate 5 darovitih sinova i 4 koze negde tamo u Hercegovini i da svih 5 sinova iškolujete. Mogla je baba Živana u 95. godini da promeni kuk bez ikakvih problema, ali je to koštalo tako što se ta sloboda i ta finansijska sloboda prvenstveno, i taj neki relativno sređen socijalni život plaćao užasnim kreditima o kojima narod, dakle, nije znao ništa. Ta destrukcija je prerasla u samovolju Slobodana Miloševića, gde se imitirao višepartijski sistem, a to stanje traje i danas, rekao je ovaj dramski pisac.